Ja ga pitam, zašto sam silovao majku? I on je tada po prvi put sam primijetio emociju, da sam ga pogodio tačno u strč. Ja meni kaže, ja tvoju majku ne poznajem. O čemu ti pričaš? Ja kažem, ali ti si mi silovao majku, imam DNK. I meni kaže, taj DNK, kaže, ne vrijedi, to je lažiran da bi se ja osudio, ali imaš presudu suda u Bosni i Hercegovini i to ti je dovoljno. Ja ti nisam silovao majku. Ja njemu kažem, ok, komad papira možda može da slaže, jer nije ti ni DNK 100% tačan. Ali čovječe, mi ličimo. Ja gledam tebi u sebi. Gledam sebi u tebi. Mi smo identični. Fizički. Fizički da. Fizički, apsolutno. Dakle, sad da ga vidim na vratima, rekao da sam to ja opet nekih starih 25-30 godina otprilike. Onda mi je rekao da ustanem da se više ne vraćam tu i mislim da se tada u tom momentu meni probudila ta želja da ja radim sve što sad radim. Da se borim da budem aktivista za ljudska prava i da dokažem da je moja majka silovana,